nisam mogao da zamislim. Kada mi u Srbiji kažemo Biljana Kovačević, mi kažemo ljudska prava. Biljana nije jedina koja je bila u prvim borbenim redovima za ljudska prava, ali Biljana je postala ikona ljudskih prava u Srbiji. Kroz mnogo toga je prošlo. Za nas koji smo bili bliski, to je veliki gubitak. Ali za našu zajednicu, za naše građane, Biljana je dala ogroman gubitak. Ako i za jedan trenutak izađemo iz ove medijske slike i medijskih stereotipa, u čemu je to što je Biljana zaista dala fundamentalni doprinos da se naše društvo pretvori u savremeno, građansko, civilno, demokratsko društvo. Ona je bila i hrabra i lepa. To su linije koje vode iz njene porodice. Ali Biljana je bila izuzetna ličnost. Ona je bila izuzetno pametna. Imala je izuzetan pravni um, izuzetan socijalni um i izuzetan um pravni. Ono što je Biljana uradila zajedno sa svojim saradnicima i saradnicama u svojoj organizaciji, je postavila temelje novog vrednostnog sistema u Srbiji. Sve što je Biljana dotakla, pretvorilo se zapravo u institucije savremenog demokratskog društva. Počevši od kampanja vezanih za pitanja kao što su amnestija, kampanja za zakonodavstvo, za institucije slobodnog pristupa informacijama od javnog značaja, za ombudsman, za ženska prava, protiv nasilja u porodici, za slobodan civilni sektor. To su sve stvari koje su započete i koje su realizovane. Mi danas imamo to zakonodavstvo. Zamislite zemlju bez sudova, pa onda zemlju koja ima sudova. Tako je Srbija, kada nije imala ombudsmana i zaštitnika ljudskih prava i kada nije imala slobodan pristup građana i javnim informacijama. Mi to sada imamo. To je sve vezano za ono što je radila Biljana, suštinski radila Biljana. Dakle, neko je trebalo tu veliku energiju koja je postojala da pretvori u instituciji sistema. To je zapravo njen najveći doprinos. Mnogo je tu u stvari, mnogo je tu u zakonu. Neki nisu ispali baš onako perfektni kako bi trebali da budu, ali postoje. Na nama je sada to što je postavljeno dalje održavamo i razvijamo. Osim toga, u konkretnim slučajima postavila je ono što se zove precedent, landmark. Posle toga pravni sistem i pravo i ljudska prava u Srbiji nikad više nisu bili isti. Biljana Kovačević i njeni saradnici i saradnice dobili su pred najvišim pravnim institucijama na planeti, Komitetom za ljudska prava Ujedinjenih nacija, slučaj odbrane ljudskih prava, pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu, presude u korist građana. Dakle, to je ono što je pomerilo naš sistem. To je ono što je Biljana nama svima ostavila. Spomenuto je već ovde da naše društvo nema tu tradiciju da prizna onome ko je postigao rezultat. Mi smo jako odbojni u tom pogledu. Međutim, pravna oblast, pravna nauka, pravna struka, udruženje pravnika, društva sudija, društva tužilaca, sudovi, pravni fakulteti, neće moći da ostanu zauvek zatvoreni prema onome što je Biljana dala. Dakle, taj doprinos razvoju našeg pravnog sistema u smislu vrednosti koje treba primeniti, koje treba očuvati i održati, to je najveći doprinos i to je večni doprinos koje je Biljana nama svima dala. Biljana je bila u prvim borbenim redovima. Bila je borac za ljudska prava. Ja mislim da je Biljana bila heroj. Ona je bila zaista izuzetna osoba. Bila je ekstremna osoba, u najboljem smislu te reči. I tako sam siguran da ćemo svi mi se sećati nje, ali isto tako ćemo prenositi njenu reč i njenu poruku generacijama koje dolaze. Slavno.